na pamet, znači ono, kad sad, sad bi trebalo kao drugi pas, a u stvari nije spremno se kao drugi pas. To si imao sad na zavu, znači dole. Znači, ono, čovjek, jedna krenula u dubinu, a ti mogu da ne samo očigravaš i pravce. Nema to. Sad trebamo znači, ti se ima to, mislim, da, da ne možeš jedna neopak tebe, jer se noga puti. Znači, mnogo mi je neko da rešao. Ti mi je zavu, pa vidiš, a sve ti potom trenula lopta. On dođe, onda moji.